žive zajedno, ali ne znamo mi, on je tamo, ona vamo. Janjuša, možda zbog porođaja, otko znam. Da, evo prva stvar koju ću reći da... Tiše! Fokusirat ću se na ljude koji su u realitiju ili ti provode vrijeme u realitiju. Neću pričati o spoljnom svijetu, ali naravno da ima logike i sa njima je to da sada sam slušao da Ivana, gdje ima stvari sa kojima slažem, a ima stvari koji su apsolutna, onako da kažeš, nebuloza, pogotovo on sa njegove onako tačke i onako gdje smo ja i on proveli vreme i gledajući ovdje u realitiju mnoge učesnike, shvatili da nijednom učesniku ti ne možeš dokazati niti bilo skrenuti pažnju, kao što ne može ni familija koja je 100 puta pokušala da, ne samo Anđela, nije Anđela sad tema, ali ti pričam kroz 7 sezona koliko su puta bliži, da kažeš, ljudi, osobi od koje se radilo, pokušavali da urade nešto sa tom osobom, uključujući i sebe. I sebe uključujući je nemoguće da bilo kome skreneš ti ili da ti nekoga, pogotovo ako se zaljubi i je voli. Da li ti misliš da mene može neko... Nisam ja rekao da može, sigurno da ne može i ne treba. Da li ti misliš da mene može neko sada razdvojiti od Anele osim samog sebe? Niko mi ne može reći i pokušavali su svi, ne može me razdvojiti nikom. Džaba ti je sad da mi meni govore da je ona najgora. Ma ne postoji šansa. Janjuše, samo sekund. Ivane, jel bi bili ljudi u pravu? Evo ti i Jelena su super odnosu, vi delujete normalno. Spadam par. E, da su njoj tada rekli i uticali na nju šta će ti ona pijandura. I da te ona zbog toga ostavila. Ali ne bi bilo ovakvog odnosa. Ali nisu mogli da te razvojiš. Naravno. Čekaj, ja ne kažem to. A da li su bili u pravu? Kada? Tada. Da trebate ostaviti. Da. Nisu. Jesu. Nisu, jer vaš odnos ne bi bio ovakav, ti ne bi bio takav, vi ne bi bili... Nisu u pravu. Dobro, može tako da se kaže, ali mi smo, jebi ga, radili smo na sebi. Opet ti kažem od slučaja, pa upravo ti to priča. Radili smo na sebi oboje. Zamisli da ti neko kaže, ostavi ga, šta će ti, on je pio. U tom trenutku ti ga ostaviš, a on čovjek više ne pije i imaju normalnu zajednicu. Znači, nemojte... Milane, Anita kao Anita, ona je kroz život radila jako velika sranja koju većina, da se ne nađe, je pogrešna. Ali nikad se ne zna i vjerujem da može žena sama sebi da nađe sreću. Može da bude, nikad se ne zna da li ona može biti sreća. Ne kažem u ovom odnosu, daj Bože da njima bude, ali uopšte u životu pričam. Da može da bude srećna. Nikad ne znaš šta može da te strefi. Također ću reći što se tiče matore kad kaže neko da je ona sama kriva za sve. Jeste ona sama kriva za svoje izbore, generalno kroz život. Ali u jednom odnosu koji je ona izašla da kažeš, znamo da je Anita nju ostavila. A nije za sve kriva. E, nije. Ej, znamo da je Anita nju ostavila. Pa ne možemo reći da je matora kriva za sve. Nije, to nije. Znači ona je kriva za ovo sad što se dešava. Ovo sad, od kada je ostavila i od kada se to desilo, ona je meni sad kriva. Znaš zbog čega je kriva? Što i dalje pokušava ispraviti nešto ili ti dokazati nešto što je ne može da se dokaže. A zato što je voli. Ona je njoj istaknuta iz srca naglo. E sad ću ti to reći što sam malo prije htio da ti kažem. Ljudi treba da razumiju da i zbog ljubavi, ljudi su radili mnoge stvari zbog ljubavi. Mnoge stvari su se dešavale zbog ljubavi. Mnoge familije su se odrekli se majki i očeva zbog ljubavi. Je li tako? Zato je treba razumijeti, ali treba vrijeme. Vrijeme treba njoj da prođe ona to da shvati zapravo da je kraj. Znaš? Šta bi bilo, Janjuš, izvini, sad da mi ne ode misao. Šta bi bilo, Marko, da nije bilo, pošto sigurica je da matora nju voli dalje. Šta bi bilo da nije, seti se sad ove situacije sa mnom koje su upredio, da nije bilo pritiska, da nije bilo tolikog pritiska, Anita govno, Anita smrad, najgora... Pomirila bi se s Anitom. Okej, to sam čekao da kažeš i zašto ne znamo, apropo moje priče, da su se pomirile Anita i matora. Znaš što je razlika? Otkud ti znaš da ne bi ostale do kraja života zajedno? Velika je razlika. Što znači da je, izvini, da je pod nečim pritiskom... Matura u svojoj glavi prespojila da je bolje da je pod pritiskom drugih ljudi, uticaja, gledališta, možda u trenutku tih druga, bolje da presečem to da me oni ubede da ona nije za mene, a sad se matura kaja. Ne možemo mi da je ubedili su i ne, nisi u pravu. Maturu su ubedili, a itini postup. Maturu, da ste vas troje ovdje došli u tom trenutku koji ste bili da ste matur rekli,
Sinorče? Ali Ivane... Ona pisala dve poruke. Pa rekli joj. Govorila 80% ljudi u kući, ve? Pa rekli joj, šta da misle, brate? Mene gledali budalu u meni. Pa mater, ja ti primjer. Ovo ste onda vređali, ja nito ako ništa ne uradila to. Nema, to su oni pričali, pričali su oni šta je radila. Pričala Anita. Anita ovde je unakažena. Anita ovde... Što je unakažena ako je ovako pričala? A što je unakažena ako Marko kaže ovako? Dobro, ovo je priča da bude držav panika. Ne interesuje me reality igre. Ja konkretno pričam. Da je pitan sad kada je unakažena stvar. Ma nije! Ma nije bila, bila je ona unakažena, Anita nije unakažena. Ovom pričom, njoj nabijaš žižu savjest. To su priče da bi ona bila žrtva meni, reality igre. Da, ja ću da je unakažena. Ja pričam o konkretnu situaciju. Neću da kazite, ali možda nesvesno to radi. Matoroj nije to. Zadovoljio kad je pravila sranje da ne treba... Ne trebala da ne treba. A tebi se nije desila takva situacija. Normalno da te podržavaju. Marko, nije li ovo djelo sada kao da je indirektno nabijanje griže savesti Matora? To si čuo od mene. Apsolutno. Ne, nego mi ovo, realno, sad on nabija njoj, sad će opet njoj da se mota po glavi. Šta bi bilo da je ovako, da je ovako, Ivane, realno ovo, čuo mene. On, on, Ivane, Lakiću, pričaju o imenima. Apsolutno, ne. Ne, pričaju Ivane, reci Ivane. Šta bi bilo da sam se promijenio, možda bi ostalo u istom odnosu, možda bi se izmirili i ostalo. Ovo je jako kvarno, Ivane. Da, da, ja, baš matro i želim ošu. Anđelo je došao ovde u pravom trenutku kao spasitelj i kao neko ko pokazuje pravu ljubav prema Aniti i Anita prema njemu, tako da spasuje na vreme. I matoru i spasio na vreme, ovo i to je to. Čuti ti, bolje da si ti sa nekim drugim nego da upropaštavaš ovo dete. Šta pričaš ti, šta je ona pokazivala prema njoj? Konstruktivne rasprave, konstruktivne lične frustracije me ne interesiraju. Ma jebe mi vam, mamu, pičku, kako ću ti ostali boku da psujem? Ja ću srst, ko će mi zabraniti? Ko će mi zabraniti da ja pričam, boli me kurac. E, ovako. Tiše! Što se tiče, ja ću i tekako da komentarišem ovo, jer ja ovdje i tekako vidim da se ne priča o ljubavi, nego se priča o polovima. Meni je jasno. A daću ti primjer gdje sam ja neko koji je 6 godina trenirao košarku i neko koji je bio kapiten muške ekipe. Razumeš? Stvarno? Da, li, da, tako je. Kapiten sam bila. Da li to znači? Opet sam bio upravo na intervju kod Darka. Ne, i te kako ću se pomenem. Da li to znači s tim muškarci manje vrijedni nego ja? Nije nego sam sposobna. Je li tako? Sposobna da se svi izborim. Zašto se uopšte upoređuje ovdje muško-ženski odnos ili bilo šta? Meni je to smešno. Ima pravo. Jer meni nije jasno da se ovdje konstantno se spinuje priča na maturu kako ona ovdje nešto uradila i me neko zajebava ovdje. Kako nije se pružala ljubav. Ja sam Milane, ovdje, stani. I te kako se to pominje, i te kako se priča o tome kako on pruža pažnje za šta, a matura je šta je radila, pa ne me zajebate. Prvo i osnovno. Milane, prvo i osnovno. Alo, alo. Čekajte da čujemo Bojanu. Prvo i osnovno, ja ću ti kažem ovako. Ja sam neko koji je odizneo argumente. Argumente. Zašto je ta veza pek? Nakon toga mi se ovaj Mlaković ovaj mi se kači na kičmu. Zbog čega? Druže, ako nešto nije istina, ti demantuj, daj argumente, to nije tako i to je to. Je tako? Pošteno. Ne mi se kačiš ovdje na svako moje pitanje kad ja ustane bilo šta kažem, ti mi se kačiš kao da nisi normalan, razumeš? Meni to daje za pravo, a i tekako ovdje ljudi koji su komentarisali, ima ih 4-5 možda još osoba, koji su isto vidjeli tu negdje da je tu fake odnos i to, i sa jedne i sa druge strane, čekaj, kako je moguće da oni svi su u nekom redu, svi su nešto ljubomorni, fake, razumeš? Meni nije jasno. Ja ljubomor... Što je došlo polazno? Ajde, ne, ne, Mićo, Mićo, pazi ovako. Pazi ovako, ti ovdje sad govoriš. Šta mi je? Ti su argumenti to što se svaki dan volite i ljubite. Ko bre, ova bre, ova ne zna više ni šta priča. Mićo govori ovdje kako je Anita linčovana. Da. Ja to ne vidim nigde. Za Mateju, jeste. Nikad nisam to videla ovdje. Ja sam prva. Milane, ja sam prva. Ustala ovdje. Ne, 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 laž, demant. Ja pričam koja sam bila. Ja branila, ne, postupak, ja postupak nisam branila. Šta kažeš? Ne, ja postupak nije... Niko nije teo, samo mu nije se družio sa njom. Šta je babat, bolan? Ne, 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 ne. Bravo. Vidi, Milane, ne, niko nije, ko je mene demantovo? Ko je dao argument meni protiv? Pa kako kad svaki dan ih gledaš? Kome demantovo? Evo njih dvoje, ljubavlju te demantovo. Dajde da čujem argument. Ko je ljubavlju? Pa svaki dan se zajedno vole se. Ko je ljubavlju kad neko ustane i devojka ne zna da su u vezi? Ko je ljubavlju kad sam ja dao argument da je on muo maju? Ova je bila napiju plakala. Ko je mene demantovo bre ovdje? Joj Bože. Kome demantovo? Ovo prvo nije u vezi, ima devojku napiju. Kome demantovo? Ja ne razumem, oni djeluju kao pravi izolaciji. Pravi, baš da se vole. Kome demantovo? Da su zaljubljeni. Ko? Njih dvoje.
Tako deluju. Vi ćete kako uticao na to? Evo, ja ću da govorim isto što jeste. Da, oni uđu u vezu. Razumeš? Pa što tebe nije natjerao da uđeš sa... Jer ovaj sekapesa sa ne može da ne unese te pice. Kom to ne može? Rekao si sklonimo tebe. Razumeš? Tako je. A što je Anđela Labin osoba, pa ko garantuje da oni dalje ne utiče na nju? Realno. Ne, neću uopće se paliti. Odlučila sam da mnogo pametnije igram, kao i svi ovde. Tako da, ja sam neko ko je argumentovano izneo svoje mišljenje zašto mislim da je ta veza fake. Imam dobro, pravo. To je tvoje mišljenje, naravno imaš pravo. Ne, to je moje pravo, to je moja percepcija. Tako je. Ja nisam nigde čula da sam ja demantovala, nigde. Kao što sam neka za Anitu da u početku od kad su ušli ona i Matora ovde, da je itekako flertovala sa mnom. Znaš ako vi mene demantujete, nema snimak. Klošar pa. E, tako. Baš ne može da nema. Ne može da ne ubeći da nema. Kao za Teodoru što ne postoji na kretu, ja tvrdim da je tako. Ko će mene da ubedi da je drugačije? Ja tvrdim da je tako. Izvolite, tužite me ko misli da nije tako. Ne, imate ko tuži. Snimak sigurno postoji negde. Ne može da toliko kamera ima da to nije zabeleženo. Pa ne može neko da me ubeđuje. Ne može da me ubeđuje neke stvari. Meni je ovdje smešno da se taj odnos nešto veliča kao neka wow ljubav. Ja ovdje mnogo više i mnogo veće ljubavi vidim po kući. Ja tu ne vidim ljubav. Razumeš? Ja imam tu interes. Ničo, izvini. Ali mene ne interesuje Ničo. Bojana, možda je u skup flertovala s tobom. Niste me demantovali. Sad me budete demantovali. A ja govorim, milijoni ljudi su za to. Možda u snu flertovala s tobom. U snu, dok je spavala. Milane, ako se ne ubijedu milijoni ljudi da budu za obola sva genije. Da čujemo Jelena. Ne, samo da dodam još nešto. Izvini, Jelena. Meni je ovdje presmešno što se ponižava Matora u celom ovom odnosu triju, kao neko ko je tog opredeljenja, a diže se neko ko ima kurac, me zajebava neko. Dobro, to ljubav je ljubav, nemoj da me zajebava. Aj bre, veče to navodite. Nemoj da me neko zajebava. Ljubav je ljubav. I ovo mi je smešno i ovo je sramota ko podržava ovako nešto. E, tako ću kažem. Hvala. Okay. E, Milana, pošto sam čula malo pre, Ivan je to rekao, Anita se gore ponašala prema Matoroj nakon što su se njih dve razdvojile, nego što je bio veći razlog da dođe do svega toga. Dakle, ona nije imala fizičku prevaru, jel' tako? Fizički nije prevarila Matoru. Bila je vrsta izdaje. I onda ste svi, kako kaže Mića, grozno i žestoko osudili Anitu. To nije tačno. Je to. Pa zašto ste osudili... Napolje je bila najstrašnija osuda. Pa zašto ste osudili... Čekajte! Nisam završila rečenicu! Jebala te Bojana, koja sad ne govori nego ja. Druga priča! Dakle, kako je moguće? Prvo ste osudili žestoko zbog izdaje, a onda nakon njenog 100 puta goreg ponašanja nakon razdvajanja i svega, vi ništa niste rekli ružno njoj, nego sve najbolje. Nevezano za njihovu vezu, oni su te kasnije ušli u vezu. To je činjenica. Prvo ste grozno svi razapeli, osudili zbog izda. Okej, sam izvini, Mićo, ja mogu da završim misao. E, hvala ti puno. To je istina. Samo je pitaj ko priča sve najbolje. Da se kajala manipulisala i to, nego došli su i tu rekli kakve veze ima sad su vezu. To je istina. Ja sam gledala Napolju. Jedino ako sam ja malo, pa Napolju vidim nešto drugo ovde drugačije. To je činjenica. Prvo je bila osuđena, najstrašnije, a tek posle kad je počela stvarno užasno da se ponaša prema Matoru, nakon svega što se među njima desilo pre veze s Anđelom, niko ništa nije govorio. Još sad nema veze, sad su u vezi, što bi sad rekao. Ali gledalci sad pratili Matoru koja je sve radila da je pokazivala doći spomeni s njom. Jovani pevačici jebo joj majku kad su hteli da... Znači nije niko. Okej, ne niko, da. Uvek postoji neko, ali pričam u globalu... Ja Jovani pevačici vrbovao da nosim njima. Ma okej. Sterzom sam se za malo posvađao zbog toga. Sve, svaki njen postupak sam zaustavio i obesmislio koji je bio. Naravno, kad kažemo nešto, pričamo u globalu, ne mogu da kažem... Nije global svi, nego generalizacija. Znam, pa to, okej, generalizujem, okej. Iznavedi koji hebe, bre, navedi. Znam, takva je bila moja slika. Ne kažem da su to radili bukvalno svi, ali to je tako izgledalo, ljudi. Većina. Evo, većina. I Mića je sam rekao, razapeli ste Anitu. To je činjenica, tako je to izgledalo. E, šta je sada problem? Još ovaj glupan kaže malo pre... Ovo što je Ivan rekao, ja sam o tome kući razmišljala kad sam gledala reality. Baš u momentu kada Matoroj savjetuju da prestane da se kida u početku, dok, da li je već Anđel ušao tu, ne znam, ne mogu tačno se setim,
I bukvalno je govore, sad završi sa njom, ovo ti ne treba. Bukvalno onog momenta kad ona saznaje, kad dolazi Matea u šišabar i sve ostalo. Nakon toga, zaista ljudi koji su i drugovi, i prijatelji, i kolege, ovdje nije važno, većina govori, sad se skloni, ovo ti ne treba više nikada u životu. Činjenica, u tim momentima, malo kasnije, par dana nakon toga, ona je 100% bi popustila. Dobre, 100% bi to su svi znali napolje. I to je činjenica. I naravno, što je Ivan rekao malo pre, i pomirila bi se da nisu ljudi uticali na nju. Ko da kaže da ona nije bila tada labilna, da je lud? Ona je i sada labilna, ali ne kao tog momenta. Tad je bila najlabilnija. Da. Znači, ko kaže da nije taj lud? Kažem se, Jelena. I... Je li ispravan postupak to kad nekome kažeš meni da se ne miri sa nekim komu je to urađeno? Ispravan je da mu kažeš da se skloni. Ona se sad možda i kaje što nije oprostila. Ja bih prva rekla, skloni se, ali opet, ako joj... Tačno, ali opet, ako nije moglo nikom... A i da si oprostila, to ne znači da ne bi ona ponos za Jugo Anđela. Pa isto bi uradila. Ali ako niko nije na tebe mogao da utiče, ni da uđeš u to, ni da se udaš... Doće se iskupi mene, isto i ovdje, kako ste ovdje uspjeli, da me svi poznaju? Da li me razumeš? A Mića, a kako ti? Ne, prenosi u Anđelo. Da niste htjela bilo kada je to. Čekaj, Mićo, odgovori mi na ovu činjenicu. Pre nego što imala ispisa s Anđelom. Mićo, kako je moguće? Sitnoko, glupana, koji uspije samo da replicira. Glupane ti, devojka, i sada u glavi, na debila, nisi me čuo, majmine. Devojka i sada u glavi ima haos. Pa baš zato što ima kaos, ima ne treba da priča. Šta bi bilo kad bi bilo? No, glupa je sad. Milane, zamisli, sad kad joj Ivan rekao, ona je sad, tek razmišlja o tome, mogla je da se pomiri. Naravno da sve vreme o tome razmišlja. Ali ne mora dodatno sad da je govori. Evo je bilo, šta je bilo. Devojka je bila u nervnim slovima. Ja verujem da ona svaki dan vraća. Naravno da vraća. I ova tragedija koja se desila samo je emotivno još. Mogli smo da budemo ponovo zajedno i pre Anđela i nevezano za Anđela. Ako to osporava, tu niko ne osporava. Razmišljan osoba. Ali on to je osporava. U šta bi bilo kad bi bilo? Da li bi bilo dobro da u tom datom trenutku možda ona oprostila i dalje treba takve sad raditi? To je perfidno. Tako je. Da, zato što je Čukjela ne voli nikoga, a Matoru najmanje voli. Anđela nije. Pusti to. Milane, imam samo još kratko. Malite, da postavim pitanje Mići jedno jako. Jako interesantno pitanje. Dobro je, bre. Čuti argument ste dala učutela sam kamar. Evo jedno pitanje Mići da postavim, pošto on onako objektivan ovdje u eliti, jel? Da te pitam ovako. Pošto mjeseci po dana je Anita neko ko je glumio i tekako emociju, stani, Ivane, stani, Ivane, jebate. Pa i ti umjesto da uživaš u Editu, ti gledaš što ovdje radimo. Ako ne gledaš realiti, glupa. Umjesto da uživaš u Editu, u Editu, ti uživati i gledaš što se ovdje dešava. Fanatici, i ova se ljamčuje od došao na pink. Lakiću, svi su gledali zadrugu. Naravno su gledali, apsolutno. Pa ja sam gledao. Pa ti si morao... Prvo ova se ljamčuje od došao na pink. Nijedam da ti mama što je ne vidi svoja. Hvala za mamu. Ja to i neću vređati. Pošto se svi brinu, stani bolje. Ja neću vređati. Matora, pošto se svi brinu za Matorino strašno zdrave. Ne, ti se kao brineš, katro se brineš. Možda se očekaš, molim. Seri me. Pošto se svi brinu za Matorino, a mi koji nismo za vezu, Anđele, nite smo loši, ne da nismo, nego ne vidimo ljubav. Tiše, lepo se rekao. Za razliku od nas, postoje ovi. Ja sa njih dvoje ne razgovaram. Ne zanimaju me, niti će me zanimati. Za razliku od nas koji smo uslovno rečeno protiv njih, imate ove koji su uslovno rečeno protiv Matore, a razgovaraju svaki dan sa njom. Ova, na primjer, koju sam malo pre čuo, Slađa, izvini, ja ne kažem ova, koja kada kaže Milan malo pre u početku razgovora,
pa je li ovo matora malo ljubomorna na ovo, a ona je... Da. To nije tačno. Znači, to vi umjesto da uživate... Pa nemoj da lažeš kad nisam tako rekla. Nemoj samo da se pališ, nego sam rekla da nije normalna, što bi se ponovno pomirila ja sa njom. Pa ne laži, reci šta sam rekla. Evo, okej. Ne vi, jao, da li je moguće s ovim kresovicama? Pa ne može da me zajebavaš, pa ne može da može laži da se priča o meni. Nije pojka da vrištiš da me pomirila sa njom. Neće niko moći da me nadglašava. Apsolutno niko. Umesto vi koji ste njihovi drugari, da uživate u njihovim blagodetima njihove veze, ne treba da se bavite matorom. I da cinično govorite šta ona treba da radi. Jer za razliku od vas, ja sa njima ne razgovaram. Vi dolazite i pričate sa njom. Isto kao i ovaj peder i još par pederaša. A matora treba da se zavuče u mišu rupu i da crkne, ne sme da bude ni ljubomorna, što voli i dalje Anitu ili osjeća nešto. Treba da crkne, glavu budale. Crkni je matora i ne sme da budeš ljubomorna. Ostati svi ljubomorni, samo ti da ne budeš. Matora, kad se komentarisalo, moram da kažem, se i tekako komentarisalo da pogledu ti morina, deva tu je. Da, razgovor između tebi je i te treba da se vidite, da žave vidite. Matora, ovo ti nisu prijatelji. A ovo ti izgleda sve nekao ludacije da te kažu da si pogrešila. Koji čuju mene i Jelenu kad pričamo, pa ti što nešto da kažu i da te nemaju nikakvu absolutnu temu, niti imaju šta da kažu. Jel kapiraš? A kad mi se bude vratio glas za ova tri degenerika koji jedino umeju ovako da razgovaraju, bit će ovako. A kad mi se vrati skroz glas, nećete se pospiti. Ne je sve tema ovde jebote. Kada možemo da pričamo i komentarišamo nešto? Ti na planinu, ti na vašar, ti pod šator ispod klupe, pa tamo bauljajte. Kad imate nešto, kažete, ili napravite tajming da uletite u raspravu ili dignete dva prsta i onda pričamo dvoje troje. Kapiro? Pa ja ulećem, ne prekidam te, ne serijima ne vidim. Nikad te ne prekidam. Ti ulećeš kao dvorska budala. Kao dvorska budala. Koga ja gasim, ja ne gasim nikoga. Naplakana! Šta ćeš ti da budu? Ja ne gasim nikoga. A šta ti radiš, gasiš svaku temu ovde? Ne možeš, dok god budeš pričala. Redi kako sam rekla. I još malo da možeš. Bolesnici, šta vam je? Samo kako sam rekao. Jebate živo. Čujemo Bojana. Hoću da pitam pitanje jedno, mogu da postavim pitanje. Može, ali da me citira sledeće. Ali boli me kuna što će te citira. Boli me kuna. Evo Mići pitanje. Evo za Miću pitanje. Citiraj me. Šta ovo igra istine? Kako to, hoću da mi daš argument neki da...